Ali je bilo onih koji su otišli u Sarajevo, izašli iz JNA, ali su ipak radili i dalje za KOS? Ne. Opet ću da skidam hipoteku sa trojice starešina koji su tamo poznati medijski i po slučajima koji se događali. Mojzinović. Znači imam prvo ovako, imam Fikreta Muslimovića. Fikret Muslimović. Fikret Muslimović, ja sam imao prema dvojici organa bezbednosti koji su bili na nivou korpusa, a to je visoka komanda, koji su se perspektivno vodili prema najvišim funkcijama u upravi bezbednosti. Jer je postajao plan perspektivnog vođenja kadrova. Pa je bilo, ti ćeš biti to i to, ali ako. Pa ali, ako negde bude, onda ideš i dole, a ne gore. Dakle, dva najkvalitetnija ili među najkvalitetnijim organima bezbednosti korpusnog nivoa bio je Tolimir, pukovnik u Kninskom korpusu i Fikret Muslimović u Sarajevskom. I ja o njemu kao starešini u službi bezbednosti, dok sam sa tom službom rukovodio i dok je on u njoj bio, imam visoko mišljenje. On je podneo, on nije podneo zahtev pismeni, nego me nazvao negde tamo u oktobru, novembru, ako se to sećam, datuma. Raspoređen je bio u nekoj jedinicu tamo negde u severnom delu Bosne i nazvao me telefonom u upravi i molio da mu pomognem da mu ne pravim smetnje, on hoće da se demobiliše. I to je za mene bilo veliko iznenađenje. Jer on je meni radio u slučaju Špegalja, on je bio u timu kad smo hapsili, kad smo saslušavali ove pohapšene i ja sam tada birao najbolje, najvisprenije organe bezbednosti za taj delikatan posao. I on je izvanredno radio i bio sam mu i načelnik u Sarajevu dok sam ja bio tamo načelnik bezbednosti. I ja sam pitao zašto. On kaže, pa ovde su četnici i ja sa njima ne mogu. Pa kakvi četnici? Pa kaže, evo istakli su zastavu četničku gore na zgradu komande divizije. Pa kakvu četničku zastavu? Pa kaže, ona sa 4S. Pa ja kažem, Fićo, to nije četnička zastava, to je neka starosrpska, da ne kažem, crkvena. Pa kaže, onda nemamo šta razgovarati. A ja kažem, a gde ti je komanda divizije? Pa kažu, u zgradi Skupštine opštine. Pa nisu oni istekli to na zgradu Skupštine opštine, nego na zgradu komande, nego na zgradu Skupštine opštine. A tebi, ako je ta zastava smetala, što ti nisi tu zastavu skinuo kao što sam ja skinuo zastavu u šahovnicu sa Vojnog suda u Zagrebu, kada su se popeli na krov pa stavili zastavu? Ja kažem, nemam šta razgovarati. Ja kažem, bit ćeš demobilisan u toku dana. I ja u personalnu upravu, njemu se pošalje dopis i on u jednoj ovoj poremećenoj već komunikaciji sa mnom, tako smo se razišli. I on je jedan, posle toga, koliko sam čuo, neko prodavao zeleniš neko vreme po pijaci da bi preživeo u Sarajevu i posle toga je se priključio na poziv, otkud znam koga, verovatno Alije Izetbegovića, i koliko znam, on je imao visoke ocene od njega i veliko poverenje kod njega. Ali pitam vas to zato što se... Ali on nije on bio saradnik kojeg sam ja uglavio, kako tvrdi, Ali Babić i još neki mnogi. To hoću da vas pitam. Čak i danas u ovom obračunu dvije stranke, Fahrudina Radončića i s druge strane SDA, se koriste ti podaci da su ti ljudi, da je vama bila jedna grupa kosovaca koja je radila, koja je danas radila. Mi smo vodili celu politiku tamo u Bosni jer sam ja imao svoje kosovce na svim tačkama ugrađeno. Netačan deo. Mujezinović Enver je čovek došao, on je bio na službi u Generalštabu u aprilu mesecu i rekao da ima porodicu, da vidi šta se tamo događa i da on moli da ode časno kao oficir, a ne da se tretira kao dezerter. Hoće da se vrati u Bosnu kod porodice. Ja sam mu rekao, ideš, nema problema, da se pozdravimo. Nađemo li se nas dva negde na suprotnim stranama, ko prvi zapuca, taj ostao živ? Kaže, nema problema. I on je otišao. Nikad više sa njim nisam komunicirao. On je bio oficir sa kojim sam ja dosta vremena proveo u onoj akciji Zlatar, oko one vojnog komiteta u JNA i tako dalje. Imao sam sa profesionalnog aspekta... Ali dobro, koliko su ti ljudi posle toga i danas u mogućnosti da koriste te podatke protiv političkih neprijatelja u Sarajevu?
Ja mislim veoma male, jer oni u stvari, kad ja ne znam to, a nije da blefiram, ja bih volio sad da mogu da ja otvorim pa da počnem ovaj, pa gurnem u medije za nekoga od njih da je to, to, to i to. Znači, mora da mi prihvatite i vi i cenjeni gledaoci da vojna služba nije radila van okvira koje je imala. Ako je ono što ja kažem dopro glas, a dolazili su razni podaci, mi smo te podatke u vrijeme dok smo sarađivali sa MUP-om to predavali onima koji su za to nadležni. Ali da smo mi pravili organizovano operativne prodore, pa se ugrađivali u te stranke, znači to meni nije bio, ovaj, niti poslanic imao objektivne mogućnosti. Ali preko oficira koji su u JNA, a na njih su išli da ih vrbuju, e tu smo, da ne kažem, pravili dvojnu agenturu. Znači takvih je ovaj stvari bilo i to je konkretno kod Patriotske lige. Ali ne od ljudi koje ja hoću da ugradim u vrh stranke, nego u onaj vojni deo koji objektivno preti vojsci, a time i širem ovaj miru. Dobro. Treći nesrećnik, moram njega da spomenem, prozivani. Sad sam mu se setio koji su mu pseudonim dali. To je Rekić Sead, major. Vrstan major iz vojne policije, za kojeg, kad je smenjen Abdo Hebib, Alija Delimustafić je tražio da mu damo pouzdanog oficira, muslimana, koji mu neće zabijati nož u leđa i raditi nešto što se njemu tamo dešava, on to ne zna. I mi smo se opredelili da se Rekiću prekine školovanje, on je dat na raspored u savezni MUP, iz saveznog MUP-a je premešten, to je sve zakonske procedure, u MUP Bosne i Hercegovine. Koliko sam ja kasnije čitao, on je jedan prebijen, priznavao da je nekakav saradnik, ako se ja ne varam, gavran, da je kriv za otku znam, saradnju sa Kosom i tako. Ja tog majora nisam video nakon njegovog odlaska na službu u Bosni, niti je iko sa njim kontaktirao. Znači, to je pod batinama ovaj govorio da je nekakav gavran. Prvo, mi take pseudeme nikad nismo davali, to znaju ljudi koji su u službi radili, nego ovaj nešto drugačije. I to su ta tri slučaja gdje se manipuliše da se Kos ugradio i sad ja imam te podatke pa ovaj što neću da ih iznosim. Ja sam svjedočio u Hagu. Koriste se i danas. Pa i u Hagu se isto interesovali, a imali toga, ima toga. Da je nešto bilo, ja bi taj deo vrlo rado iznosio. Dakle, da li je bilo onih koji su otišli u Sarajevo, izašli iz JNA, ali su ipak radili i dalje za Kos? Ne. Opet ću da skidam hipoteku sa trojice starešina koji su tamo poznati medijski i po slučajima koji se događali. Mojzinović. Znači, imam prvo ovako. Imam Fikreta Muslimovića. Fikret Muslimović. Fikret Muslimović, ja sam imao prema dvojici organa bezbednosti koji su bili na nivou korpusa, a to je visoka komanda, koji su se perspektivno vodili prema najvišim funkcijama u upravi bezbednosti, jer je postajao plan perspektivnog vođenja kadrova. Pa je bilo, ti ćeš biti to i to, ali ako. Pa ali, ako negde bude, onda ideš i dole, a ne gore. Dakle, dva najkvalitetnija ili među najkvalitetnijim organima bezbednosti korpusnog nivoa bio je Tolimir, pukovnik u Kninskom korpusu i Fikret Muslimović u Sarajevskom. I ja o njemu, kao starešini u službi bezbednosti, dok sam sa tom službom rukovodio i dok je on u njoj bio, imam visoko mišljenje. On nije podneo zahtev pismeni, nego me nazvao negdje tamo u oktobru, novembru, ako se ovaj to sjećam, datuma. Raspoređen je bio u nekoj jedinicu tamo negdje u severnom delu ovaj Bosne. I nazvao me telefonom u upravi i molio da mu pomognem da mu ne pravi smetnje, on hoće da se demobiliše. I to je za mene bilo veliko iznenađenje. Jer on je meni radio u slučaju ovaj Špegalja, on je bio u timu kad smo hapsili, kad smo saslušavali ove pohapšene i ja sam tada birao najbolje, najvisprenije organe bezbednosti za taj delikatan posao. I on je izvanredno ovaj radio i bio sam mu i načelnik u Sarajevu dok sam ja bio tamo načelnik bezbednosti. I ja sam pitao zašto. On kaže, pa ovdje su četnici i ja sa njima ovaj ne mogu.
Pa kakvi četnici? Pa kaže, evo istakli su zastavu četničku ovaj gore na zgradu komande divizije. Pa kako četničku zastavu? Pa kaže, ona sa 4S. Pa ja kažem, Fićo, to nije četnička zastava, to je neka starosrpska, ovaj, da ne kažem, crkvena. Pa kaže, onda nemamo šta razgovarati. A ja kažem, ovaj, a gde ti je komanda divizije? Pa kažu, zgradi Skupštine opštine. Pa nisu oni istekli to na zgradu Skupštine opštine, nego na zgradu komande, nego na zgradu Skupštine opštine. A tebi ako je ta zastava smetala, što ti nisi tu zastavu skinuo kao što sam ja skinuo zastavu šahovnicu sa Vojnog suda u Zagrebu kada su se popeli na krov pa stavili zastavu? Ja kažem, nemam šta razgovarati. Ja kažem, bit ćeš demobilisan u toku dana. I ja u personalnu upravu, njemu se pošalje dopis i on u jednoj ovoj poremećenoj već komunikaciji ovaj, sa mnom, tako smo se ovaj, razišli. I on je jedan, posle toga, koliko sam čuo, neko predavo Zeleniš neko vreme po pijaci da bi preživeo u Sarajevu i posle toga je se priključio na poziv otkud znam koga, vjerovatno Alije Izetbegovića, i koliko znam, on je imao visoke ocene od njega i veliko poverenje kod njega. Ali pitam vas to zato ali što on nije on bio saradnik kojeg sam ja uglavio, kako tvrdi Ali Babić i još neki mnogi. To hoću da vas pitam. Čak i danas u ovom obračunu dvije stranke, Fahrudina Radončića i s druge strane SDA, se koriste ti podaci da su ti ljudi, da je vama bila jedna grupa Kosovaca koja je radila, koja je danas radi. Mi smo vodili celu politiku ovaj, tamo u Bosni jer sam ja imao svoje Kosovce na svim tačkama ugrađen. Netačan deo. Mujezinović Enver je čovjek došao, on je bio na službi u Generalštabu u aprilu mjesecu i rekao da ima porodicu, da vidi šta se tamo događa i da on moli da ode časno kao oficir, a ne da se tretira kao dezerter. Hoće da se vrati u Bosnu ovaj, kod porodice. Ja sam mu rekao, ovaj, ideš, nema problema, da se pozdravimo. Nađemo li se nas dva negde na suprotnim stranama, ko prvi zapuca, taj ostao živ? Kaže, nema problema. I on je otišao. Nikad više sa njim nisam komunicirao. On je bio oficir sa kojim sam ja dosta vremena proveo u onoj akciji Zlatar, oko one vojnog komiteta u JNA i tako dalje. Imao sam sa profesionalnog aspekta. Ali dobro, koliko su ti ljudi posle toga i danas u mogućnosti da koriste te podatke protiv političkih neprijatelja u Sarajevu? Ja mislim veoma male, jer oni u stvari, kad ja ne znam to, a nije da blefiram, ja bih volio sad da mogu da ja otvorim pa da počnem ovaj, pa gurnem u medije za nekoga od njih da je to i to. Znači, mora da mi prihvatite i vi i cenjeni gledaoci da vojna služba nije radila van okvira koje je imala. Ako je ono što ja kažem dopro glas, a dolazili su razni podaci, mi smo te podatke u vrijeme dok smo sarađivali sa MUP-om to predavali onima koji su za to shvatili. Dakle, da li je bilo onih koji su otišli u Sarajevo, izašli iz JNA, ali su ipak radili i dalje za KOS? Ne. Opet ću da skidam hipoteku sa trojice starešina koji su tamo poznati medijski i po slučajima koji se događali. Mojezinović. Znači imam prvo ovako, imam Fikreta Muslimovića. Fikret Muslimović. Fikret Muslimović, ja sam imao prema dvojici organa bezbednosti koji su bili na nivou korpusa, a to je visoka komanda, koji su se perspektivno vodili prema najvišim funkcijama u upravi bezbednosti. Jer je postajao plan perspektivnog vođenja kadrova. Pa je bilo, ti ćeš biti to i to, ali ako. Pa ali, ako negde bude, onda ideš i dole, a ne gore. Dakle, dva najkvalitetnija ili među najkvalitetnijim organima bezbednosti korpusnog nivoa bio je Tolimir, pukovnik u Kninskom korpusu i Fikret Muslimović u Sarajevskom. I ja o njemu kao starešini u službi bezbednosti, dok sam sa tom službom rukovodio i dok je on u njoj bio, imam visoko mišljenje. On nije podneo zahtev pismeni, nego me nazvao negde tamo u oktobru, novembru, ako se ovaj to sećam, datuma. Raspoređen je bio u nekoj jedinicu tamo negde u severnom delu ovaj Bosne i
nazvao me telefonom u upravi i molio da mu pomognem da mu ne pravim smetnje, on hoće da se demobiliše. I to je za mene bilo veliko iznenađenje. Jer on je meni radio u slučaju ovaj Špegalja, on je bio u timu kad smo hapsili, kad smo saslušavali ove pohapšene i ja sam tada birao najbolje, najvisprenije organe bezbednosti za taj delikatan posao. I on je izvanredno radio i bio sam mu i načelnik u Sarajevu dok sam ja bio tamo načelnik bezbednosti. I ja sam pitao zašto? On kaže, pa ovde su četnici i ja sa njima. Ja sam pitao zašto? On kaže, pa ovde su četnici i ja sa njima ne mogu. Pa kakvi četnici? Pa kaže, evo istakli su zastavu četničku gore na zgradu komande divizije. Pa kako četničku zastavu? Pa kaže, ona sa 4S. Pa ja kažem, Fićo, to nije četnička zastava, to je neka starosrpska, da ne kažem crkvena. Pa kaže, onda nemamo šta razgovarati. A ja kažem, a gde ti je komanda divizije? Pa kaže, u zgradi Skupštine opštine. Pa nisu oni istekli to na zgradu Skupštine opštine, nego na zgradu komande, nego na zgradu Skupštine opštine. A tebi ako je ta zastava smetala, što ti nisi tu zastavu skinuo kao što sam ja skinuo zastavu u šahovnicu sa Vojnog suda u Zagrebu kada su se popeli na krov pa stavili zastavu? Ja kažem, nemam šta razgovarati. Ja kažem, bit ćeš demobilisan u toku dana. I ja u personalnu upravu, njemu se pošalje dopis i on u jednoj ovoj poremećenoj već komunikaciji sa mnom, tako smo se razišli. I on je jedan, posle toga, koliko sam čuo, neko prodavao Zeleniš neko vreme po pijaci da bi preživeo u Sarajevu i posle toga je se priključio na poziv, otkud znam koga, verovatno Aliju Izetbegovića, i koliko znam, on je imao visoke ocene od njega i veliko poverenje kod toga. Ali pitam vas to zato što se... Ali on nije on bio saradnik kojeg sam ja uglavio, kako tvrdi Ali Babić i još neki mnogi. To hoću da vas pitam. Čak i danas u ovom obračunu dvije stranke, Fahrudina Radončića i s druge strane SDA, se koriste ti podaci da su ti ljudi, da je vama bila jedna grupa Kosovaca koja je radila, koja je danas radi. Mi smo vodili celu politiku tamo u Bosni jer sam ja imao svoje Kosovce na svim tačkama ugrađeno. Netačan deo. Mujezinović Enver je čovek došao, on je bio na službi u Generalštabu u aprilu mesecu i rekao da ima porodicu, da vidi šta se tamo događa i da on moli da ode časno kao oficir, a ne da se tretira kao dezerter. Hoće da se vrati u Bosnu kod porodice. Ja sam mu rekao, ideš, nema problema, da se pozdravimo. Nađemo li se nas dva negde na suprotnim stranama, ko prvi zapuca, taj ostao živ? Kaže, nema problema. I on je otišao. Nikad više sa njim nisam komunicirao. On je bio oficir sa kojim sam ja dosta vremena proveo u onoj akciji Zlatar, oko one vojnog komiteta u JNA i tako dalje. Imao sam sa profesionalnog aspekta... Ali dobro, koliko su ti ljudi posle toga i danas u mogućnosti da koriste te podatke protiv političkih neprijatelja u Sarajevu? Ja mislim veoma male, jer oni u stvari, kad ja ne znam to, a nije da bi mu ugrađen, netačan deo, Mujezinović Enver je čovek došao, on je bio na službi u Generalštabu u aprilu mesecu i rekao da ima porodicu, da vidi šta se tamo događa i da on moli da ode časno kao oficir, a ne da se tretira kao dezerter. Hoće da se vrati u Bosnu kod porodice. Ja sam mu rekao, ideš, nema problema, da se pozdravimo. Nađemo li se nas dva negde na suprotnim stranama, ko prvi zapuca, taj ostao živ? Kaže, nema problema. I on je otišao. Nikad više sa njim nisam komunicirao. On je bio oficir sa kojim sam ja dosta vremena proveo u onoj akciji Zlatar oko one vojnog komiteta u JNA i tako dalje. Imao sam sa profesionalnog aspekta... Ali dobro, koliko su ti ljudi posle toga i danas u mogućnosti da koriste te podatke protiv političkih neprijatelja u Sarajevu? Ja mislim veoma male, jer oni u stvari, kad ja ne znam to, a nije da blefiram, ja bih volio sad da mogu da ja otvorim pa da počnem pa gurnem u medije za nekoga od njih da je to, to, to i to. Znači, mora da mi prihvatite i vi i cenjeni gledaoci, da vojna služba nije radila van okvira
koje je imala. Ako je ono što ja kažem dopro glas, a dolazili su razni podaci, mi smo te podatke u vrijeme dok smo sarađivali sa MUP-om to predavali onima koji su za to shvatili. Dakle, da li je bilo onih koji su otišli u Sarajevo, izašli iz JNA, ali su ipak radili i dalje za KOS? Ne. Opet ću da skidam hipoteku sa trojice starešina koji su tamo poznati medijski i po slučajima koji se događali. Mojzinović. Znači imam prvo ovako, imam Fikreta Muslimovića. Fikret Muslimović. Fikret Muslimović, ja sam imao prema dvojici organa bezbednosti koji su bili na nivou korpusa, a to je visoka komanda, koji su se perspektivno vodili prema najvišim funkcijama u upravi bezbednosti. Jer je postajao plan perspektivnog vođenja kadrova. Pa je bilo, ti ćeš biti to i to, ali ako. Pa ali, ako negde bude, onda ideš i dole, a ne gore. Dakle, dva najkvalitetnija ili među najkvalitetnijim organima bezbednosti korpusnog nivoa bio je Tolimir, pukovnik u Kninskom korpusu i Fikret Muslimović u Sarajevskom. I ja o njemu kao starešini u službi bezbednosti, dok sam sa tom službom rukovodio i dok je on u njoj bio, imam visoko mišljenje. On nije podneo zahtev pismeni, nego me nazvao negdje tamo u oktobru Ciro. On je bio oficir sa kojim sam ja dosta vremena proveo u onoj akciji Zlatar oko one vojnog komiteta u JNA i tako dalje. Imao sam sa profesionalnog aspekta. Ali dobro, koliko su ti ljudi posle toga i danas u mogućnosti da koriste te podatke protiv političkih neprijatelja u Sarajevu? Ja mislim veoma male, jer oni u stvari, kad ja ne znam to, a nije da blefiram, ja bih volio sad da mogu da ja otvorim pa da počnem pa gurnem u medije za nekoga od njih da je to i to. Znači, mora da mi prihvatite i vi i cijenjeni gledaoci da vojna služba nije radila van okvira koje je imala. Ako je ono što ja kažem dopro glas, a dolazili su razni podaci, mi smo te podatke u vrijeme dok smo sarađivali sa MUP-om to predavali onima koji su za to nadležni. Ali da smo mi pravili organizovano operativne prodore, pa se ugrađivali u te stranke, znači to meni nije bio niti poslanici imao objektivno mogućnosti. Ali preko oficira koji su u JNA, a na njih su išli da ih vrbuju, e tu smo, da ne kažem, pravili dvojnu agenturu. Znači takvih je ove stvari bilo i to je konkretno kod Patriotske lige. Ali ne od ljudi koje ja hoću da ugradim u vrh stranke, nego u onaj vojni deo koji objektivno preti vojsci, a time i širem miru. Dobro, treći nesrećnik, moram njega da spomenem, prozivani. Sad sam mu se setio koji su mu pseudonim dali. To je Rekić Sead, major. Vrstan major iz vojne policije, za kojeg, kad je smenjen Abdo Hebib, Alija Delimustafić je tražio da mu damo pouzdanog oficira, muslimana, koji mu neće zabijati nož u leđa i raditi nešto što se njemu tamo dešava, on to ne zna. I mi smo se opredelili da se Rekiću prekine školovanje, on je dat na raspored u savezni MUP, iz saveznog MUP-a je premešten, to je sve zakonske procedure, u MUP Bosne i Hercegovine. Koliko sam ja kasnije čitao, on je jedan prebijen, priznavao da je nekakav saradnik, ako se ja ne varam, gavran. Da je kriv za otkud znam, saradnju sa KOS-om i tako. Ja tog majora nisam video nakon njegovog odlaska na službu u Bosni, niti je iko sa njim kontaktirao. Znači, to je pod batinama govorio da je nekakav gavran. Prvo, mi takve pseudeme nikad nismo davali, to znaju ljudi koji su u službi radili, nego nešto drugo i po slučajima koji se događali. Mojzinović. Znači, imam prvo ovako, imam Fikreta Muslimovića. Fikret Muslimović. Fikret Muslimović, ja sam imao prema dvojici organa bezbednosti koji su bili na nivou korpusa, a to je visoka komanda, koji su se perspektivno
vodili prema najvišim funkcijama u upravi bezbednosti. Jer je postajao plan perspektivnog vođenja kadrova. Pa je bilo, ti ćeš biti to i to, ali ako. Pa ali ako negde bude, onda ideš i dole, a ne gore. Dakle, dva najkvalitetnija ili među najkvalitetnijim organima bezbednosti korpusnog nivoa bio je Tolimir, pukovnik u Kninskom korpusu i Fikret Muslimović u Sarajevskom. I ja o njemu kao starešini u službi bezbednosti, dok sam sa tom službom rukovodio i dok je on u njoj bio, imam visoko mišljenje. On nije podneo zahtev pismeni, nego me nazvao negde tamo u oktobru, novembru, ako se to sećam, datuma. Raspoređen je bio u nekoj jedinicu tamo negde u severnom delu Bosne. I nazvao me telefonom u upravi i molio da mu pomognem da mu ne pravi smetnje, on hoće da se demobiliše. I to je za mene bilo veliko iznenađenje. Jer on je meni radio u slučaju Špegelja, on je bio u timu kad smo hapsili, kad smo saslušavali ove pohapšene i ja sam tada birao najbolje, najvisprenije organe bezbednosti za taj delikatan posao. I on je izvanredno radio i bio sam mu i načelnik u Sarajevu dok sam ja bio tamo načelnik bezbednosti. I ja sam pitao zašto. On kaže, pa ovde su četnici i ja sa njima ne mogu. Pa kakvi četnici? Pa kaže, evo istakli su zastavu četničku gore na zgradu komande divizije. Pa kako četničku zastavu? Pa kaže, ona sa 4S. Pa ja kažem, Fićo, to nije četnička zastava, to je neka starosrpska, da ne kažem, crkvena. Pa kaže, onda nemamo šta razgovarati. A ja kažem, a gde ti je komanda divizije? Pa kaže, u zgradi Skupštine opštine. Pa nisu oni istekli to na zgradu Skupštine opštine, nego na zgradu komande, nego na zgradu Skupštine opštine. A tebi ako je ta zastava smetala, što ti nisi tu zastavu skinuo kao što sam ja skinuo zastavu u šahovnicu sa Vojnog suda u Zagrebu kada su se popeli na krov pa stavili zastavu? Ja kažem, nemam šta razgovarati. Ja kažem, bit ćeš demobilisan u toku dana. I ja u personalnu upravu, njemu se pošalje dopis i on u jednoj ovoj poremećenoj već komunikaciji sa mnom, tako smo se razišli. I on je jedan, posle toga, koliko sam čuo, neko predavao Zeleniš neko vreme po pijaci da bi preživeo u Sarajevu i posle toga je se priključio na poziv.